Dragi prijatelji širom sveta, vi i ja smo danas predmet ove rasprave. U ovoj otadžbinskoj debati, zapad-istok, a to je šta je otadžbina? Zašto se okrećemo malo zapadu, malo istoku? Koju ulogu mi u rasijanju igramo? Koju ulogu Skype igra i ovo naše povezivanje svih nas? I koju ulogu mi moramo ili ne moramo da igramo u održavanju naših korena, semena, naroda, kojeg mi hteli ili ne zastupamo. Ma gde da smo na ovoj planeti. Bratski pozdrav gospodinu Sinišu Kovačeviću, kolegi, neko ko ima dosta toga da kaže na ovu temu i osnivača Srpskog otadžbinskog fronta, a i tu je sa nama, već nama dosta dobro i poznat Dragan. Poštovanje Siniša. Dobar dan, poštovanje vama. Ovo što sam napomenuo, Skype, je nešto što vi na neki način ste spominjali u vašim debatama i prezirali. Nisam ja prezirao Skype. Skype je jedan dragoceni civilizacijski iskorak. I hvala Bogu da postoji. Problem sa Skype-om nastaje onda kad su to jedini način preko koga mi komuniciramo sa braćom, sestrama, decom ili unučićima. To je problem. Dakle, kad je Skype jedini način emocionalne komunikacije između dede u Zemunu i četvorogodišnje unuke, recimo u Wellingtonu ili Los Angelesu. Da. To je problem. Dakle, kad se ta vrsta državne nebrige, kad se sistem vrednosti do te mere iščaši, kaže Jan Kot, kad se iščaši iz globa, da vi imate jedno neverovatno rasejanje koje nije otišlo širom sveta zato što je imalo potrebu da vidi, da nauči, nego zato što je oterano, dakle, glađu, nemaštinom ili neizvesnošću. Tako da u tom smislu onda Skype je tek jeftina i bedna substitucija za nešto što je iskrena emocija koja, dakle, treba da nas spaja i da nas vezuje. Ja nisam protivnik. Pa dobro, ali ideja je da ajde da iskoristimo maksimalno ipak te neke tehnološke mogućnosti. Živimo u 21. veku. Skype-a mi sad ne bismo komunicirali vi i ja. Tako je. S obzirom da ste dramski pisac i što je ovaj scenario naše zemlje i našeg naroda, deluje nekako da smo u toj nekoj tragičnoj seriji. I da li mi možemo da napravimo taj neki, da kažemo, idejni koncept da se tu vidi neki sretni kraj svemu tamo? Jako teško. Imaš jako malo vremena. Otprilike sistem vrednosti u našoj zajedničkoj otadžbini je takav da hirurzi pišu scenarija, piloti operišu, a lekari voze avione. I to je nešto što je prosto determinanta trenutnog sistema vrednosti, dakle, u našoj zemlji. U suštini je, dakle, to je jedan dugi, raspadajući proces. I nemojte da se zavaravamo da ćemo, dakle, u ponedeljak uspeti stvari da razrešimo. Prosto, onoliko vremena koliko proces traje, toliko vremena treba da traje i njegovo ozdravljenje. Ja sam optimista. Ja nisam čovjek koji će, dakle, obući crninu i angažovati četiri narikače, da ne znam, sad zajedno oplakujemo sudbinu naroda i otadžbine koje pripadamo. Ali bojim se da nemamo previše vremena. To je suština. I da stvari moramo uzeti što pre u svoje ruke. Ja ću vam, dakle, primera radi navesti jedan podatak za koji pretpostavljam da vam je poznat. Mi smo sada država, odnosno narod, koji zajedno sa Poljacima i sa, recimo, Ircima ima veću dijasporu od matice. Znate taj podatak? Da. Znate li koliko je to zabrinjavajuće? Posebno ako uzmete u obzir činjenicu da naša dijaspora, osim emocionalnog konteksta koji ih vezuje za poreklo i za otadžbinu, nema tu vrstu organizacije koju imaju Irci ili, ne znam, koji imaju Italijani ili koji imaju Kinezi, na primjer, kad su u Americi. Evo, vi ste svedok, verovatno najbolji, da u Chicagu ne postoji mala Srbija, u Los Angelesu ne postoji mala Srbija, u New Yorku ne postoji mala Srbija. Imate malu Italiju, da, imate malu Irsku, imate sisteme vrednosti koji proističu i iz državne i nacionalne brige od dijaspore. Vi ste deo nas, u onoj meri u kojoj smo mi deo vas. Vi ste, dakle, ono što jednako voli Srbiju kao i mi ovde, osim što je u vašu ljubav ubačena jedna neverovatna količina nostalgije, pa tu ljubav čini verovatno i većom, a pomalo i tragičnijom. I retki su oni od vas koji su otišli iz vlastite potrebe da vide svet, da nauče, iz potrebe
prosto da... Znate, avanturističke ili šta bilo, da. Po ome što je potpuno logično, ne možete vi ni jednu zemlju kapsulirati. Ni mi nemamo iz Srpskog otadžbinskog fronta nameru da Srbiju kapsuliramo, ali imamo potrebu da odlasci iz Srbije budu stvar ne nasušne potrebe koju proizvodi stomak ili činjenica da ne možemo da lečimo roditelje, nego potreba da se nauči jezik, da se usavrši neko zvanje, jer iz takvog odlaska postoji nada i da se vratite. A ako je to, kako kaže veliki srpski pesnik Aleksa Šantić, odlazak trbuhom za kruhom, onda je i mogućnost povratka gotovo svedena na minimum. Da se vratimo na isto na one, pošto ideja svega ovog jeste to uvezivanje i nalaženje rešenja problema zašto ne postoji male Srbije, malog Beograda i tih ostalih stvari u zadnjih 50 godina i sama ova platforma se trudi na neki način da doda tu određenu snagu ka tim nekim stvarno otadžbinskim porivima, jer mi vidimo da u suštini masu stranaka ispoljava sve to, ali za zadnjih 50 godina, znači, urušavanje i organizacija i sama, da kažemo, akcija nas svih u rasejanju je bila samo ako, ne daj Bože, nešto padne strašno i onda krajnje emotivno se pokažemo, ali svaka druga organizacija je vezana samo za neki koncert nekog popularnog pevača. Slažem se, nažalost ste u pravu potpuno. Aj malo samo da ne okriljujemo i našu dijasporu tako bez razloga i previše. Dakle, ja sticam okolnosti sam dosta putovao i poznajem sa koliko emocionalnog pristupa srpska dijaspora razmišlja o otadžbini. Dakle, čak i ona koja je sad već treća generacija nekih Amerikanaca ili Australijanaca, mnogo toga, nažao, je učinjeno odavde srpskoj dijaspori. Znate, to srpsko rasejanje je prvo, recimo, trpelo komunistički teror koji je bio na principu divide et impera, da zavadi pa vlade, podeli crkvu, permanentni strah od nekih tamo četnika, permanentni strah od, ne znam, uvoza demokratije u Srbiju. Znate, mi smo ovde, ne znam da li znate taj podatak, krišno slušali glas Amerike. Ja i sad pamtim pomalo unjkavi glas jednog gospodina koji se zvao Grga Zlatoper, koji kaže ovdje glas Amerike govori Grga Zlatoper. I onda... Dakle, nije nekog kohezivnog tkiva bilo, nije bilo ničega što će nas spajati. Ja držim da je srpska dijaspora, dakle, kao i svaka dijaspora na koncu, kao što je mađarska dijaspora, ukras mađarske nacije, kao što, dakle, Mađari posebnu vrstu ponosa determinišu u činjenici da iz te mađarske dijaspore ima, Boga mi, 20 Nobelovaca. Jednako tako i srpska dijaspora, dakle, ne treba da služi da je se setimo onda kad nam trebaju određene donacije, jer nas je, Bože moj, zadesila neka nevjerojatna poplava, ili, ne znam, treba da stipendiramo neku izbornu kampanju. Prosto to, moderna vremena imaju sad takav civilizacijski model da se više razdaljina ne meri kilometrima. Vi, ja i gospodin Petrović, ovu trenutku razgovaramo, pomećite sa jednom lapidarnom lakoćom. Tako da u tom smislu briga matice o dijaspori ne sme da prekine, da prestane nikad. Naročito ne sada, dakle, sa ovakvim tehničkim mogućnostima. Ja ću sad reći jednu jeres, računajući da me nećete krivo shvatiti, ni vi, ani vaši gledalci. Znate, ja nemam ništa protiv silikonske estetike i protiv te vrste muzičkog obrasca, zato što postoji fantastično lak način da se od toga odbranim. Uzmete daljinski upravljač i promenite program kad na to naiđete. Ali ne može srpska dijaspora biti, imati jedinu kulturnu ponudu u toj vrsti subkulturne matrice. Razumete? Dakle, valjda tamo postoje i neki intelektualci među tim Srbima koji bi sad sa radošću, recimo, gledali promociju romana koji je dobio Ninovu nagradu godine. Valjda bi sa radošću gledali neku pozorišnu predstavu ili neki dobar film. Razumete? Prosto mi se čini da odakle treba da krene organizovana briga, nema u državi dovoljno te brige, a vaše je da nas volite i da nam pripadate, a naše je da o vama, dakle, brinemo. Siniša, mi se sećamo umetničkog društva Abrašević, koji je pravio fantastične predstave i sve ove ostale druge kulturne stvari. Mi danas nemamo sredstava da dovedemo ono što se kaže prave ambasadore našeg duha, tela i kulture, i mi smo došli u situaciju totalne neke dezorganizovanosti, i ova platforma vam stoji na raspolaganju da apsolutno zdrave ideje postavimo na sto, jer svi imamo zajednički interes da Srbiji bude koliko toliko dobro. A čini se da sa te neke strane je taj most prelomljen i da se on ne dešava
Ne, niko odavde ne može da kaže ja ne volim svoju zemlju, ja ne volim svoj rod, svoje seme, a moja deca jeste, 95% su engleskogovorna, moja žena postaje apsolutno administrativno Amerikanka i mi se ponosimo sa jednim sistemom ovde koji nam dozvoljava da sa pola života uspostavimo neke norme da ipak možemo da funkcionišemo i da imamo neke određene izbore. Ali nam je teško, teško sa strane da gledamo u suštini i da čujemo neke konkretne priče gde dolazimo još u goru situaciju da ignorišemo pravu istinu, da je teško, a da su nam ruke vezane. Tako je, slažem se potpuno. Nama je, dakle, nama Srbima koji nismo napustili otadžbinu, nama je u interesu da te spone budu što snažnije i da se što više vas vrati. I to mora da bude, dakle, stvar državne politike. I to se mora uraditi prvo zato što nas biološki nestaje. Vi znate taj neveseli podatak, verovatno, da 10.000 građana Srbije, 34 prošle godine više umrlo nego što se rodili. Dodajte tome i ovaj odliv druge vrste, dakle, oko 30.000 ljudi, biološki, intelektualno najpotentnijih, napusti Srbiju svake godine. To je 60.000, kako bi to tako rekao Gogolj, mrtvih duša, na ovaj ili onaj način, sasvim svejedno, i veće države ne bi takav odliv mogli da podnesu. Dakle, suština je da se što veći broj ljudi koji imaju ogromno znanja, koji imaju, dakle, pristojan kapital, koji su tamo na zapadu, dakle, da li je to evropska dijaspora ili prekookeanska, svejedno, naučili jako mnogo dakle, tih neophodnih veština, govorimo o veštinama u onom izvornom, dakle, starogrčkom smislu, dakle, veština ratovanja, veština rukovođenja, veština stvaranja, veština plovidbe, veština, dakle, u tom smislu, da, ono što Grci zovu tehne. Dakle, to mora država da radi. Tako što će omogućiti jako mnogo poreskih olakšica, tako što će omogućiti izvestan broj besplatnih avionskih karata. Ja, dakle, sam dovoljno iskusan i već relativno star čovjek da znam da je taj veliki procenat povratka nemoguć. Mnogo vas je tamo, ajde da budem pomalo patetičan, svilo gnezdo, vaša su deca već, pored toga što iskreno vole Srbiju, navijaju za Novaka Đokovića, ipak Australijanci, Amerikanci, Nemci i tako dalje, ali oni koji imaju potrebu da se vrate, oni koji bi došli, oni moraju imati, dakle, tu magistralu otvorenu, bez ikakvih smetnji i bez ikakvih hendikepa. Ako su nam dragoceni i dobrodošli korejski ili, ne znam, holandski ili hrvatski investitori, zašto nam tako jednako dragoceni ne bi bio naš svet koji bi, dakle, se vratio iz različitih razloga? Da li da investira u stari kraj, da li zato što se tamo nije snašao, da li zato što ga muči nostalgija ili da li zato da, recimo, zaradi mnogo više novca nego što to može u Kaliforniji u trenutku? Pa ne, postoji taj neki životni krug. Ja ću da govorim u moje ime i kazat ću da ima neka kućerda na lakat koji bi volao zadužbinski da je obnovim, koja ne bi mi predstavljala neki veliki problem, ali ono što imao sam priliku da razgovaram sa jednim drugim političkim liderom svoje stranke, koji je rekao, vi mora da nađete svoj interes ovde da bi investirali, da bi beneficirali. Znači, moj interes ne može da bude da ja radim na konto jeftine radne snage i nekog ugroženog brata, mog sarodnika, i da ja tu nađem sebi svoju neku konkretnu satisfakciju. Meni je to nekako lakše možda da primenim u Kini, Vijetnamu ili Kambodži, a ovde dolazim u situaciju da opet se svodi donesi ti konkretne pare. A ja stalno spominjem snagu rasejanja, da je to ljubav prema zemlji. Da je taj vezani DNK, da je taj intelekt koji je, da kažemo, koji se stekao sa nekim povezivanjem, nekim networkom, nekim određenim stvarima koji stvarno svi ljudi bi ovde, koliko ja znam, volontirali da ga pruže ako bi taj most bio sagrađen ka našoj zemlji. Tako je. Dedina kuća na lakat se ne obnavlja da bi se ona rentirala i da bi se na njoj zarađivalo, nego postoji pretpostavljam određena vrsta emocionalnog konteksta, tako da se to uradi. Tako da u tom smislu... Pa prosto je, Siniša, ja tu kuću želim da renoviram, da je dam ovoj toj opštini, ovoj, zato što se u njoj rodio. Da li će se ona koristiti za dečiji vrtić, da li će se koristiti za neke kulturne stvari, je relevantno.
Vi namenite šta će biti. Ja imam, dakle, nerado priznajem, evo, znoje mi se dlanovi, ali mi Srbi prema legatima nemamo preterano dobar odnos. Jako mnogo legata koje su nekada bogati i misleći Srbi ostavljali svom gradu ili rodu ili otačbini, danas više nisu legati, danas su u njima useljeni koji kakvi ljudi, razumete, ako ostavite, da ne pričamo o legatu poimenično i taksativno, od recimo legata Sime Tekelije, od, ne znam, legata Dunđerskih, od legata Isidore Sekulić, od legata Nikole Jagnije Spasića, ništa nije ostalo, kamen na kamenu, bukvalno, do duše, menjala su se i vremena, pa mislim, znate, dobro je što imate tu ideju, ali moj bratski savjet je da vi, dakle, vašu roditeljsku ili ne znam, predačku kuću, kad je renovirate, poklonite gradu, dakle, odakle ste, ali sa namenom da to bude, ne tako znam, je, galerija, ili da to bude, da, zašto da ne znam, kao što su nekada naši preci radili, dom za sirote studente ili ne znam, i tako dalje, i tako dalje. Prosto, vidite da smo došli već na jednu emocionalnu ravan koja se ne sme previđati. Dakle, mi ovdje smo u jednom permanentnom vapaju za stranim investitorima, a nismo ništa uradili da dovedemo naše investitore. Razumete? U tom ima jedna, složit ćete se sa mnom, pretpostavljam, nevjerojatna stvar. Ajde prosto kroz jednu malu aproksimaciju da pođemo od jedne analogije. Dakle, mi smo stalno, dajte nam strane, slušajte premijera našeg, dajte nam strane investitore. Pođite od jedne pretpostavke da nekim božjim čudom, recimo, svih 100% radno sposobnih građana Srbije rade za strane investitore. Rade za Holanđane u koreanskim fabrikama cipela, u, ne znam, arapskim radničkim zadrugama, u hrvatskim shopping molovima, u nemačkim, ne znam, fabrikama gumeni čizama. Pa je to sreća koja treba da teži jedan punoletan narod? Da li je sreća jednog naroda da vi imate tu potrebu da svi 100% radno sposobnog stanovništva zaposlite u jednom polusluganskom, polunajamnom odnosu koji, dakle, nikog nije usrećio? Razumete? Postavićam jedno retorsko pitanje. Šta radite sa profitom koji ostavite u Kambođi? Da li ga ostavite u Kambođi ili ga donosite u Ameriku? Da li se od tog profita, ne znam, da li je tog profita bolje američkim građanima ili Kambođancima, mislim, koje šta. Tako da mi smo u jednoj vrsti političkog i ekonomskog ćorsokaka, ali što je najstrašnije, bojim se da smo u jednoj vrsti moralnog ćorsokaka. Iz tog moralnog ćorsokaka, dakle, a kao u svakom ćorsokaku, mrak je, jel da, i gusta je magla, ne vidimo najbolje ono što nam činiti otuda, dakle, iz tih moralnih razloga zanemarujemo dijasporu, jer nismo svesni ni značaja te dijaspore. Činjenice notorne, koliko god to nama prijalo ili ne prijalo, da je dijaspora ovog trenutka u tehničkom, tehnološkom smislu, kad je intelektualna pozicija bar za dva koraka ispred nas. Mi od te naše dijaspore imamo šta i da naučimo, imamo šta i da dobijemo, a imamo šta i da ponudimo. A vidite da to kauzaliteta, te uzajamnosti nema. I da se sve svodi na određenu vrstu individualnih akcija. Država vas se, nažalost, seti kad joj zatrebate. Vi se svakako gotovo po pravilu uvek odazovete, onda opet treba ili neka predizborna kampanja ili neki zemljotres da vas se neko seti. Rezime jeste da država ne želi da se bavi tim, ili koliko god da se bavila nije postigla nikakav taj neki određeni rezultat. Ja moram da izvinite što sprekidam, prosto da razgovaramo ovako, više da časkamo, bit će zanimljivije pretpostavljamo. Mi, gospodin Petrović i ja, smo osnivači jedne nove političke organizacije koja se zove Srpska tržinski front. U naših 18 temeljnih načela, jedno od tih, dakle, 18 temeljnih načela je upravo odnos sa dijasporom. Dakle, to je, i to ne odnos koji treba, ponovit ćemo, da bude pro forma ili da bude samo, ne znam, onako da zadovoljimo, ne znam, emocionalne prohteve i određenu grupu birača koji imaju tamo nekog, pa računamo na to biračko telo. Ne, nego prosto mislimo da smo sada, dakle, kao narod koji ima veću dijasporu od matice, u obavezi da od tih 60% naših građana i naše braće i sestara organizovano povedemo računa. Nemojte zaboraviti da su sada dijaspora i Srbi u Crnoj Gori, da su sada dijaspora
i Srbi u Republici Srpskoj, da sada dijaspora i Srbi u Hrvatskoj, pa onda to je taj prvi prsten, da, pa onda imate taj drugi prsten, sada već do te mere brojnu, zastrašujuće brojnu evropsku dijasporu. Znate li podatak da otprilike 200 do 250 hiljada Srba živi u Beču? Znate li da biste danas sa lakoćom funkcionisali u Beču, ne treba da znate ni slova nemačkog. Ne možete ići u Štac operu i ne možete ići u Bečki teatar da gledate predstave na nemačkom jeziku, ali dodajte tome i onaj broj izbjeglica sa ovog prostora, dakle, koji govori naš jezik, koji se sad, eto, nećete verovati, zove i crnogorski, i bošnjački, i ne znam kako sve, neka se zove na kraju krajeva. Važno je da se razumemo, ali... Da, imate, znači, tu dijasporu, znate li da postoji neutvrđeni broj, procena je između 120 i 150 hiljada Srba u Parizu, a gde je Nemačka, razumete, znate li da ima 70 hiljada Srba u Moskvi? To su neverovatne cifre. Razumete, ovde u Srbiji, ako se stvari ovako nastave, ako se ne uozbilje, ako se prosto radikalno ne izmene, pa Srbiji će ostati samo nekoliko staraca i starica koji će se dogovarati da svako jutro stave neki cvet u prozor, što će značiti da im nije, da mogu da brinu o sebi, ako nema muškatlja u prozoru, znači da komšija treba da zove hitnu pomoć. Pitanje je samo ko će od nas, matori i humornih ovde, zadnji da ugasi svetlo. Znate, i taj podatak u Vojvodini postoji jedna poslovica, čije ovce njegova livada. Pusta zemlja je zemlja koja gubi svojstva države. Znate, ima opet montanjarska varijanta te iste poslovice, čija stoka njegova planina. Siniša, ja nisam pripadnik tim konspirativnim stvarima, ali sam svedok apsolutno tog nenormalnog eksperimenta nad celim tim našim jugoslovenskim teritorijom, i ono što se desilo je vrlo lako sagledati šta se sve tu dešavalo i šta su nam sve tu radili, i samo prisustvo svih tih, da kažem, nazovih političara, ambasadora i tih apsolutno daje sliku jedne marionetske vladavine nekih ljudi koji ipak dobijaju neke instrukcije sa strane. I u svo neko, da kažem, kvalitetno i dobronamerno pristupanje ka toj vlasti, da li vi smatrate da smo mi, ja u Americi se ne osjećam slobodnim. Ja ovde imam dužničko ropstvo od 75.000 dolara za svako moje dete i siguran sam da svako naše dete u Srbiji ima jedan odnos koji će morati da otplaćuje ko zna koliko generacijski. Međutim, pitanje je, ako dođe opozicija, ako dođe novi lider koji možda se prepozna u vama, u drugoj stranci i bilo koje, da li vi smatrate da možete i da imate snagu i legitimitet vaših glasova da iznesete te konkretne promene, a da vam neko kaže, e, ne može to sad tako? Da vam kažem, dobro je pitanje. Ajde, dozvolite malo nepristojnosti, dakle, iz prvog lica nekoliko rečenica, što nije uobičajeno za ovu vrstu intervjua, ali rizikovat ću. Ovde je sve dozvoljeno, ovo je internet, televizija i pričamo vrlo drugarski. Meni lično politika treba kao dobra upala prostate, ja to često ponavljam. Dakle, ja sam moj socijalni status vrlo dobro definisao i, dakle, mogu, ajde, pomalo neskromno da kažem, živim kao ruski spahija. 8 meseci na selu, na obali Dunava i 4 meseca na moru. Ako sam ušao u politiku da izađem iz anonimnosti, ostvario sam tu vrstu, dakle, neopozivosti u činjenici da sam ko je ko u Srbiji, ko je ko u Evropi, ko je ko u svetu, jedna značajna enciklopedijska jedinica. Dakle, meni politika ne treba, ja mislim da ja trebam politici. Razumete, to je ono što je poenta. Ja, za razliku od većine, ogromne većine srpskih političara, sam napravio neko ime i prezime, karijeru i novac u jednoj sasvim, dakle, drugoj profesiji. Naljubio sam se, uzgred budu rečeno, nemojte to nikom reći, i lepih žena. Dakle, ne treba mi čak ni ta vrsta pomoći, dakle, iz politike, jel da? Ali je suština u vašem pitanju koje nudi i odgovor. Dakle, da, u pravu ste, mi nismo suverena zemlja. Da, mi smo izgubili suverenitet. Ne samo spoljno-politički i unutrašnje-politički, nego smo ga izgubili, nećete verovati, u kreiranju nastavnih planova i programa.
gaulajteri koji sebe zovu stranim ambasadorima nam odlučuju šta će naša deca od pesama imati u lektiri, šta neće. Znate li da nemate više Đuru Jakšića, da nemate više Milana Rakića, da nemate Šantića? Znate li kad tome dodate i tu neverovatnu činjenicu da ćemo našoj deci ostaviti neverovatne dugove s kojima će se oni i njihova deca boriti u naredne dve generacije, šta treba da očekujemo od tih predaka? Pa treba da pravimo kao Nušić grobove u obliku piramida, znate, da nam se deca rođena ne uriniraju po humkama. To je ono što je odgovornost jedne generacije, zato smo između ostalog i gospodin Petrović i ja ušli u sve to. Gospodin Petrović je čovjek sa doktorskom titulom, sa 4 završena fakulteta, njemu ovo treba, ako meni treba ova medicinska analogija kao dobra upala prostate, njemu treba kao dobra upala šuljeva. Dajte da uključimo imate... Dragana za trenutak. Da. Dragane, sad se sprema, znači, ta skupština. Kaki su sada koraci koji su ovako bitni da bi vaš pokret na neki način stvarno stao na mapu i da bi ljudi skretali pažnju na vas? Pa evo, ovaj, još ne ide krajem proleća prošle godine, da u javnosti je odjeknula najava gospodina Siniše, a približno tu negdje mi se rađujemo o organizaciji nove političke stranke pokreta. I mi smo negdje od jeseni krenuli u neki prvi rad, dimni neku izgradnju, da bismo 24. januara ove godine u Domu sindikata imali inicijalnu skupštinu. Posle toga se krenulo i po Srbiji, tako da su do sada, pored niza televizijskih gostovanja održane, zajedno smo održali i tri tribine javne. Prva je bila 24. februara u Zrenjaninu i mogu da kažem da to je snimci. Sala je bila ispunjena do poslednjeg mesta. Onda je 4 dana posle toga, 28. februara, bila tribina u Staroj Pazovi, solidno posvećena. Nova je igra taj dan u isto vreme, ali smo zadovoljni, ipak je to neko relativno manje mesto. I da bismo 5. marta imali tribinu u Novom Sadu, gde je gotovo još stotinak ljudi ili stajalo ili nije moglo duže u salu taj dan, i sve te tribine su snimljene, nalaze se u izveštajima regionalnih televizija, YouTube i tako dalje. Tako da mi možemo u tom opipavanju pulsa, tome naravno treba dodati da mi imamo svoj internet portal, da imamo Facebook stranicu, Srpski otadžbinski front, Ćirilicu, dakle samo se ukuca, to je Facebook stranica koja je dostupna svima i koji nisu na Facebooku, i tu se stavljaju sve aktivnosti. Naravno, bilo je mnogo gostovanja gospodina Siniše na televiziji, moje gostovanje i gostovanje nekih drugih čelnika, intervjui u novinama i tako dalje. I svega toga, to je, da kažem, jedan moment gde u institucionalnom, organizacionalnom smislu 14. mart predstavlja utemeljenje, će taj dan biti de jure izabrana najvažnija tela pokreta stranke, a to su stalni članovi glavnog odbora, sastav predsedništva, potpredsednici i sam predsednik. Siniša, kaži mi, kakav je odgovor, znači, što bi rekli, feedback, kada se obraćaš ljudima? Znamo da su svi na neki način emotivni, možda ljuti, i u svakom slučaju se primećuje u Srbiji obeshrabljeni biranjem novog, da kažemo, pokreta, lidera i ideja koje u suštini treba da promene konkretne stvari na bolje. Mi nemamo problem sa recepcijom, nikakav. Dakle, prvo zato što one stvari koje nudimo ljudi jako dobro razumeju. Dakle, politika po svojoj definiciji treba da isključuje iskrenost. Mi smo se naprotiv opredelili da budemo apsolutno iskreni u svakoj vrsti nuđenja onoga što dakle, treba bude naša, ne samo politička, dozvolit ćete, i poetička, i filozofska, i moralna platforma. Mi smatramo da, dakle, s te strane smo platonovci, smatramo da politika ne može bez morala, jel da? E, dakle, na tom principu onda smo odlučili da budemo 102. stranka u Srbiji. Vidite, to tržište je, dakle, do te mere već da prezasićeno, reklo bi se da više nema prostora ni da igla padne. Ima, zato što mi, pored toga što upućujemo ljude da razmisle, upućujemo i objašnjamo ljudima šta ne valja u trenutnoj konstelaciji, a Boga mi, bojim se da ne valja ništa, mi, dakle, nudimo odmah i jako mnogo rešenja. Tako da, ili ajde da budem neskroman, mislim da ovog trenutka
nudimo rješenja za sva goruća pitanja. Dakle, kad je ekonomska matrica Srbije u pitanju, kad je u pitanju spoljna unutrašnja politika, kad je u pitanju odnos prema Evropi, kad je u pitanju odnos prema Ustavu, kad je u pitanju regionalizacija Srbije, kad je u pitanju odnos prema nacionalnim manjinama, dakle, prosto smo se u ovih godinu dana, koliko se skoro družimo, tako trudili da pre nego što izađemo na srpsko političko tržište, pored tih 1000 zašto koje svaka politička organizacija mora da uputi vlasti, ali tako, mi ponudimo i jedan odgovor više, tako da na tih 1000 zašto imamo 1001 zato. I u tom smislu smo, dakle, malo drugačiji. Mi smo kritizeri, nismo oni koji će sa lakoćom i, dakle, s jako mnogo razloga kritikovati ovu vlast koja sada prosto baulja i srlja, ne znajući ni gde će, ni kuda je pošla, ni zašto je pošla, ni gde će stići, ni zašto je krenula. Da. Mi pored toga nudimo i, čini mi se, neke značajne odgovore koji se mogu smestiti, dakle, u naš odnos prema resuverenizaciji Srbije, u naš odnos prema stimulisanju domaćih preduzetnika, u naš odnos prema ponovnom uvođenju služenja vojnog roka, u naš odnos prema odustajanju od ulaska u Evropsku uniju, dakle, govorimo o državi Evropi, a ne o baštinjenju evropskih civilizacijskih i kulturoških standarda. Govorimo, dakako, o promjeni Ustava koji se prosto mora menjati. Govorimo o našem odnosu prema dijaspori, kao što rekao smo malo čas, govorimo o našem odnosu prema Kosovo i Metohiji, govorimo, dakle, o nekim stvarima koje se tiču, recimo, odnosa prema najnezaštićenijim slojevima društva. Ne znam da li znate podatak, mi smo jedina evropska zemlja koja nema penzione fondove. Mi smo jedina nacija u Evropi, moderna Evropi 21. veka, koja je svoj budžet opteretila penzijama, a pritom su ti isti penzioneri pokradeni za svoj penzioni fond. Iz tog fonda su građeni svojevremeno autoputevi, građen Sava centar. Dakle, nismo pričali o restituciji, nismo pričali o ekologiji, nismo pričali o tome da, recimo, smo mi striktno protiv prodaje zemlje strancima. 2017. godine, znate, ističe moratorijum na prodaju zemlje strancima. Vi ste čovjek koji već dugo godine živi u Americi, znate šta je kompeticija, znate do koje mere ste, dakle, ako licitujete sa jednim, recimo, ne znam, Warrenom Buffettom, do koje mere ste vi hendikepirani. Mi ćemo biti u toj situaciji da, dakle, našu zemlju pokupuju Danci, Šveđani, Arapi, Holanđani, sve svejedno, jer naš seljak ne može da plati više od 3000 evra po jutru. Jutro je akra, otprilike, američki. Je tako? Dakle, vidite da su to sve stvari koje, o kojima smo dugo razmišljali i koje smo, ajde da koristim jedan izraz stari koji se redko koristi, koji smo iscizelirali, apotekarskim terazijama smo merili i svoje stavove i svoje rečenice i svoje misli i svoje političke odgovore koje nudimo, i taj feedback o kome ste vi govorili, dakle, će biti značajan. Ja sam u to duboko ubeđen. Ja nisam čovjek koji pristaje na poraz ni u akademskoj raspravi ni u uličnoj tuči. Ja ću vas podsjetiti da je, recimo, u Sloveniji pobedio političar, sećate se, Miroslava Cerara, nekadašnjeg ponosa Jugoslavije. Jeste, na konju. Olimpijskog šampiona u gimnastici u konju sa hvataljkama. Njegov sin je pobedio, a osnovao je stranku 2 meseca pre izbora. U jedan anonimni momčić koji ima 25 godina, zove se Vilibor Sinčić, je, dakle, bez ikakvog backgrounda nekog finansijskog ili, ne znam, stranačkog, razumete, u Hrvatskoj uzeo 17% glasova. Da. Ovde je narod umoran i od obećanja i od tog guvernerizma stranih diplomata. Ima jedan izraz, ne znam odakle ste vi poreklom, u Vojvodini se kaže da svaki čovjek ima jedan imaginarni organ koji se zove trpilo. Nekom je trpilo tanje, nekom je deblje, pa onom kome je tanje lako pukne, lako i zaraste, a onom kome je trpilo debelo teško pukne, ali kad pukne onda leti perje. Ja se bojim da smo mi kao narod na ivici tog pucanja trpila, razumete? I onda nemojte se iznenaditi ako neka stranka poput naše, a ja sam duboko ubeđen da ćemo to biti baš mi, ostvari značajan izborni rezultat. To je prosto nešto što nije teško anticipirati. Pa ja živim u zemlji gde imam pravo da kupim zemlju i imam pravo da imam neku određenu kompeticiju u biznisu i da uradim bolje od drugog ili da ponudim jeftinije.
u Srbiji mi smo doveli u situaciju da smo napravili neku privatizaciju gde su mnogi ljudi bili prevareni sa svojim obveznicama i sa svojim deonicama i počistili su ih i to su radilo kako su radilo. Mi sada dolazimo u situaciju da stvarno oličenje naše zemlje jeste ta zemlja i jeste to, kako da kažemo, održivo stanje da ne pređe u kontrolu, da kažem, neke berzijanskih mešetara koji u suštini nemaju nikakvih emocija za otadžbinom, za zemljom i za svim tim stvarima. Ali kako se odbraniti od takve situacije, da li je to samo ustavno, zakonodavno, a da budemo deo sveta koji to prihvata, jer onda to nas vodi na jednu putanju da ćemo biti možda neka, da kažemo, idealistička Venecuela ili Kuba i imat ćemo način da živimo i da preživimo. Naš narod je preživao sve i svašta i ima apsolutno dovoljno resursa da preživi i tako neki jagmu. Međutim, ta korupcija samog čoveka, i ja nikada ne pokazujem prst na Amerikance ili na Ruse ili na Švajcarce, ja uvek pokazujem na čoveka. Ta njegova gramzivost i želja za svim tim je ta koja kvari taj sklad i koji čini da ovo što nam se konkretno dešava. Gde je tu odgovor? Evo, pokušat ću da vam odgovorim. Dakle, Srpski građanski front svakako nije protiv tržišta i nije protiv konkurencije. Tako. Mi imamo neke kritičke observacije kada je liberalni ili liberalistički koncept, dakle, ekonomije u pitanju, ali sad je ova emisija prekratka da bismo se time bavili teoretski. Dakle, svakako da smo za tržište i svakako da smo za kompeticiju i svakako da nismo ljudi koji imaju potrebu da se kapsuliraju i zatvore u jedan čarobni mehur od sapunice i u jedno hiperbarično zvono. Radi se o nečem drugom. Dakle, potrebno je koristiti tuđe iskustva. Ne morate padati uvek na svom kamenu. Pogledajte komšiju koji je pao na tom kamenu, pa ga prekoračite. Radi se o sledećoj stvari. Da bismo vi i ja trčali ravnopravnu trku, meni noga ne sme biti vezana. Razumete? No. Ne možete se vi sa Warrenom Buffettom, koji ima 70 milijardi dolara, takmičiti ni u čemu. E, dakle, mi koristimo iskustva, ja recimo, jedne Poljske, jedne Bugarske ili Mađarske, koja je oročila prodaju svoje obradive zemlje na 20 godina nakon ulaska u Evropsku uniju, da bi bugarski, poljski ili mađarski seljak bio dovoljno kvalitetan takmac nekom Dancu ili Nemcu koji hoće da kupi 100 hektara ili 1000 hektara mađarske zemlje. O tome se radi. Razumete? Ima opet jedna poslovica, treći citat i neću više da. Ta se poslovica prepisuje, dakle, Gedeonu Dunđerskom, jednom velikom latifundisti vojvođanskom svoje vremena, on je govorio čija njiva njegovi lebovi. Razumete? Pa nije valjda suština u tome da sve što imamo isprodajemo i da onda naša deca rade kod Arapa ili, ne znam, kod Hrvata ili kod Amerikanaca, sasvim su jedno, kao traktoristi i kombajneri. Valjda ima potreba i ideja da čovek, pored toga što treba da bude sit i da mu bude toplo, kroz život treba da prođe i sa neophodnom količinom dostojanstva. Razumete? Dajte nam 15-20 godina da se srpski farmer, da se srpski seljak osovi, da se podigne, da može ravnomerno da se takmiči sa holandskim veleposednikom ili, ne znam, mađarskim veleposednikom, pa ćemo onda prodavati zemlju. Ali onda hoćemo i da kupujemo zemlju u Mađarskoj ili Poljskoj, razumete, pod istim uslovima. To je ono što je suština. A ne da sada prodate zemlju u bescenje, kako se to kolokvijalno kaže, za tepsiju ribe i šta posle. Kako da kontrolišete da li će se na toj zemlji sejati genetski modifikovano seme ili neće? Kako da kontrolišete da li će se ta zemlja zauvek i večito zagaditi pesticidima? Kako da, pritom prodajući zemlju, vi prodajete ne samo 60 cm humusa, nego ono što se nekada zvalo blagoutrobije. Prodajete, dakle, ono do epicentruma zemlje, sve što se nalazi ispod te vaše oranice. Tu možda bude samo šljunak i kamena, možda budu briljanti ili nafta, ili pitka voda koja treba da bude, dakle, strateški resurs za 22. vek. Dakle, mi smo protiv takvih stvari, nismo mi ljudi koji bi se kapsulirali, koji bi se, znate, uvukli u tu malu puževsku ljušturicu i sad baš nas brige. Mi, naprotiv, mi smo ljudi koji su ljudi Evrope, ljudi sveta, naše korake prepoznaju evropski bulevari, konkretno i moje i gospodina Petrovića. I dakle, naši su dedovi, moji konkretno pradedovi,
išli u Evropu da studiraju, da bi se vratili sa tako neophodnom količinom znanja. Ja se ne plašim ni Zole, ni Almodovara. Ne plašim se ni Goa, ne plašim se ni Getea, ne plašim se ni Sida Višiza i Sex Pistolsa, razumete? Ali je prosto nešto što je elementarna zaštita vlastitog dostojanstva, vlastitog digniteta, nešto o čemu ovog trenutka treba povesti računa. Inače, da toga nema, sve bi bilo na prodaju. Pa onda biste, mislim, verovatno ostali bez Teksasa vrlo brzo. Ili, ne znam, mogli da kupite... znate šta? Evo, uzmite primjer Grka danas. U kakvoj su oni finansijskoj stisci? Pa da li nekom palo na pamet da proda jedno malo kameno ostrvce da iz toga izađe? Koješta. Naprotiv, odbrana digniteta jedne nacije počinje pojedinačnom odbranom digniteta. Kao što ste kolektivizovali nesreću, tako što se jako mnogo pojedinačnih, kao što rekao ste vi malo čas, dakle individualnih nesreća skupilo na gomilu, to je onda kolektivizovalo nesreću. Tako se i sreća kolektivizuje. Mnogo srećnih ljudi u jednoj ulici ili u jednom gradu i vi možete reći, eto, to je srećan grad. Mnogo bogatih ljudi u jednoj oblasti u Americi ili u jednom gradu i kažete, e, to je bogata oblast. Razumete? Dakle, pa to što ste rekli, ja isam od bitnih razloga zašto ja nemam neki komfort da živim u Srbiji, iako bi mi to bilo privilegovano i iako bi živeo komforno kao i vi. Znači, ne osjećam se dovoljno u okolini gde drugi ljudi na neki način pate i nemaju, da bi ja imao svoje neko lično zadovoljstvo na kontu toga što je meni dobro. Ja sam ovde u ovoj zemlji, kako da kažem, u bilo kojoj klasi irelevantno, međutim i dalje imam ono što je najvažnije, što bi volio da naši građani spoznaju i da shvate da imaju snagu govora, izbora i da imaju svoju, da kažem, moć koju ja ovde na neki način imam izbor između Pepsi Cola i Coca-Cola. Da li je to principijelni izbor? Ja ne kupujem hrvatsku hranu, tražim srpsku hranu da je kupim, zato što želim da podržim našu zemlju. To ne biste smeli reći ovde u Srbiji, znate? Molim? To ne biste smeli glasno reći u Srbiji, zato što bi se pa, da vam, evo, ova televizija, Tesla vizija, to nije televizija, već je Tesla vizija. Forma slobode jeste sloboda govora. Mi znamo šta se sad momentalno dešava u medijima, zato ja podržavam sve ljude koji imaju da kažu nešto konkretno, konstruktivno i za dobrobit, znači pozitivno, da imaju svoju platformu i da mogu da iznesu svoje ideje. Moram da vam kažem jednu stvar, da živite u Srbiji ne biste mogli da kupite nigde ništa, jer su svi ti veliki molovi, svi trgovinski lanci u rukama stranaca, ali bukvalno. Dakle, da li biste se, mogli biste se opredeljivati da li biste novac dali Belgijancu u Delezu, Grcima u Veru ili, ne znam, Hrvatima i Slovencima u Ideji ili u Merkatu. Evo da vam dam primer samo za to. To je upravo ono o čemu smo, sećate se, počeli smo ovaj razgovor na tu temu, da smo zemlja bez suvereniteta. Razumete? A dodajte tome i jednu već primetnu količinu straha. Ja nisam čovjek koji hoće da živi sa strahom. Neću da... Dakle, hoću da moja misao transponovana u, dakle, govorni iskaz bude potpuno slobodna. Ona je limitirana tamo gde treba da uvredi druge ljude. Ja, dakle, nemam potrebu da vređam druge ljude, jer sam čovek koji laska sebi da jako jasno vodi svoju misao. Ali neću da živim u državi u kojoj je oktrojisana misao, u kojoj je oktrojisan govorni, mentalni, intelektualni ili autorski, literarni, filmski iskaz. Razumete? Evo, činjenica je da smo vi i ja i uvaženi gospodin Petrović ovog trenutka u jednoj poluilegalnoj emisiji. Razumete? Gospodin Petrović i ja nećemo imati to zadovoljstvo da gostujemo ni na jednoj nacionalnoj frekvenciji. Gospodin Petrović i ja nećemo imati zadovoljstvo da gostujemo na bilo kojoj većoj gradskoj televiziji u nekom od većih srpskih gradova. Pa da vam kažem jednu stvar, za nekoga ko traži istinu moraće da je pronađe sam. Ako želi da bude tele od televizije i da bulji u nešto što se servira i što se tera da se guta, da bi se neko nagojio nekim kojekakim lažima, to je opet, da kažem, neki izbor. Međutim, ono što sam treba da kažem, društvena neposlušnost u Americi je pokazala masu puta da ima svoju snagu. A društvena neposlušnost je takva što kada je neko podigao pretplatu za 1 dolar,
oni su odlučili da otkažu te pretplate i oni su morali da skinu za $2. Znači, društvena neposlušnost je kada je u jednom gradu su odlučili da ljudi uopšte ne voze se kolima, gde je policija bankrotirala koja zarađuje na konto svojih kazni, na konto prekršaja koje oni na neki način iniciraju da bi egzistirali. Znači, društvena neposlušnost ne treba da bude revolucionarna u tom domenu, osim da pokaže da ima svoju neku snagu i da nije zadovoljna sa nečim što društvo radi. Ili društvena neposlušnost, kao što vi govorite, je dakle oslobodila Indiju. Nisu je oslobodile ni burke, ni siki, ni puške, ni mačete, ni sablje, nego Gandijeva ideja da se kroz građansku neposlušnost prestane kupovati britanska so. Da se kroz građansku neposlušnost prestane kupovati britansko platno. Pa su onda Indijke sedele kod kuće i na malim razbojima tkale ili su, ne znam, puštale decu gologuzu da trče po ulici. Dakle, ima načina. Postoji, kako vi Amerikanci kažete, 100 načina da se odere mačka, je li tako? Ja. Ali naša poetska matrica, dakle i politička matrica, je nenasilna. Ona je, dakle, u našim programskim načelima je upravo zapisano da smo mi u obavezi da se svim zakonom dozvoljenim sredstvima, da li smo vlast ili opozicija, upravo borimo za ostvarenje naših, dakle, programskih ciljeva, a ti su programski ciljevi svakako u korist i srpskog naroda i svih građana Srbije. Dakle, nemojte zaboraviti nikada da Srbija, dakle, ovakva kakva je danas, je 72% srpske populacije i 28-30% onih ljudi koji srpsko nebo, dakle, dele sa nama. Da, to su nacionalne manjine koje su ovde već toliko decenija, toliko vekova i Srbija u otadžbinskom smislu pripada Srbima, apsolutno, ali ona u zavičajnom smislu pripada i svim Romima, i svim Rusinima, i svim Slovacima, i svim Mađarima, i svim Bunjevcima, i svim Albancima koji ovde rađaju svoju decu i sahranjuju svoje roditelje. Tako da je u interesu, dakle, svih građana Srbije da se ova vlast prepromeni, jer ovaj koncept, odnosno odsustvo koncepta, ne vodi nigde. Mogu samo da dodam, ako ste pitali, spomenuli ste neke stvari da Srpski otadžbinski front u tom pravcu dao dva šira elaborata sa opštenje, jedno je upravo bio u vezi prodaje zemljišta vezano za SSP i određeni član od 2017. godine, ali se mora napomenuti da je veliki deo zemljišta, naročito u Vojvodini, to naročito u Bačkoj, to naročito u Zapadnoj, uz granicu sa Hrvatskoj, već prodat za obilaznim zloupotrebama zakona. Dakle, čak i postojeće zakonske norme su se kršile na taj način što su domaći, znači građani Srbije, kupovali velike količine zemlje, na primjer Dobra Rakovo, i onda nas za obilazan način prodavali strancima i ono je došlo u ruke hrvatskih tajkuna vrlo velike površine zemljišta. Računa se da će pri ovakvom stanju slabe države, nepoštovanju propisa, upravo ovakvo spuštanje lestvice za mogućnost strancima da se prodaje zemljište već od 2017. godine, iako mi nismo članica Evropske unije i tu je jedna ogromna razlika, jer ima veliki broj, o tome je govorio gospodin Kovačević, veliki broj članica Evropske unije koje su prolongirale ili relativizirale za ko zna kad i da li ikada tu mogućnost, primjer Poljske, i mnogi drugi, Mađarska i mnogi drugi zemalja. Dakle, ja bih samo u nekoj rečenici htio da ukažem na makroekonomski model koji ovde postoji i koje bi bilo alternative. Takođe smo i oko toga je Telekoma dali određena saopštenja i po nizu drugih pitanja, Kosova i Metohije, pravosuđe i tako dalje, to su bili čitali elaborati gde smo davali luže verzije za javnost i šire, objavljivali na portalima, novinama i tako dalje. Vidite, ja sam ranije govorio više puta, pa sad ću samo skicirati u vašim emisijama u par minuta. Uglavnom se vodi makroekonomska, neomonetaristička i neoliberalna ekonomija, koja nigde nije donesena u nekim stručnim krugovima. Ja sam imao to zadovoljstvo da sam razgovarao u kuloarima sa profesorima univerziteta koji su bliski vladajućoj stranci i oni uopšte nisu konsultovani, što je mnogo važno, uopšte se ne slažu sa vladajućom makroekonomskom politikom. Ona se zasniva na gotovo čistom neomonetarističkom koncepcijom koja daje malu količinu novca u opticaju, M1, M2, M3, M2 su, kad su to i depoziti po viđenju, odredi i tako dalje, samo novčana masa, i ona je objektivno manja od društvenog brutog proizvoda,
i to je shodno ideologiji neomonetarizma koja ide od toga da se kontroliše količina novca u opticaju i da se na taj način utiče na cene, utiče na dohodak i utiče na stabilnost valute. I da je to neki jednostavan model. Međutim, on se pokazao vrlo loš u mnogim zapadnim zemljama, pogotovo u zemljama u tranziciji. Dakle, šta to znači konkretno? Visoke kamatne stope Narodne banke, vrlo visoke, neuporedivo više nego u samim Sjedinjenim Državama, što je lako poveriti, u samim Sjedinjenim Državama je 1-2%, Velikoj Britaniji i Francuskoj, kod nas to ide i do 8%. Šta je to dodatan problem? Što je oko 85% poslovnih banaka na teritoriji Srbije u stranim rukama. I onda te poslovne banke mogu da se ugrade u te visoke kamatne stope Narodne banke. A to u praksi znači da se daju visoke kamatne stope za naša pravna lica po sustava preduzeća. Preduzeće je neko naše, fabrika, recimo, onda ih je malo ostalo, recimo potražuje 500 miliona eura, a duguje 100 miliona, ali ono tih 100 miliona mora da da sad i u ovom trenutku. I da bi bilo likvidno, ono mora da pozajmi sredstva. Pošto su visoke kamatne stope, to iscrpljuje te mogućnosti, vrlo često se daju hipotekarni krediti. I onda imamo da se zakolje krava za kilo mesa. Imali smo sličan slučaj propasti četiri velika bankarska sistema u vreme Dinkića 2001. 2003. Jugobanka, PO banka, Kreditna banka i tako dalje, koje dan danas se otkrivaju potraživanja koje te banke imaju, dakle ona su bila vrlo likvidna, ali su morala u tom trenutku poneti intervencije da daju. Dakle, ide se dalje na precenjivanje kursa dinara, zatim i najveći povod, tu se čak i gospodin Šešelj, koji se otkako vratio, prilično restriktivno odnosi u odnosu na, mislim, on daje primjedbe, ali moram da kažem nekako da oni nisu koncepcijski bazirane kao što on to inače može, da je to čak javilo kod neke sumnje da je on sa punim kapacitetom. Ali dakle i on se slaže sa time, da je nama najveći problema preveliki uvoz, gledajući društveni bruto proizvod po makroekonomiji. Mi imamo vrlo visok izvoz, ali pošto imamo neverovatan veliki uvoz, mi onda imamo disparitet. I onda sada kada tome dodate da imamo ogromna kredite strancima, naša zaduženost, dakle od Tita preko 80-ih godina, 90-ih godina, Đinđićeva vlada, dve Koštunicine vlade, čuvena vlada Cvetkovićeva koja je radila po neoliberalnim postulatima 2008-2012. I u junu kada je došla koalicija SNS-SPS na vlast, ona se sad samo rotira, čas je predsednik bio Dačić, sada je Vučić, ali to je ista vlada, je bila 15 milijardi evra. Ona je sada za 50% veća. Zamislite, za nepune 3 godine, mi smo u martu, dakle negde za 3 meseca bit će 3 godine, a povećala se zaduženost u nas polja za 50%. Ja sam već ranije spomenuo jedan katastrofalan parametar, spomenut ću ga, a to je da današnja društvena, ovaj nominalni proizvod industrije 40% onog pre četvrt veka, da najslabije plasirana zemlja koja je koristila slične modele, sve su koristile u određenom periodu u istočnoj Evropi, Poljska, ima 140%. Onda se postavlja pitanje koji su to faktori koji su pored promašenog makroekonomskog koncepta dodatno uticali na ruiniranje naše privrede. Ja ću sad samo završiti sa time da je, recimo, za razliku od Hrvatske i Mađarske, koji imaju veću zaduženost u odnosu na društveno bruto proizvod, tamo mnogo što je investirano, a da je u Srbiju ušlo preko 80 milijardi evra, računa se, od 2000. godine putem doznaka naših zaposlenih iz inostranstva. Ja bih htio da poručim našoj dijaspori da je ona najveći kreditor ovde ulaže, odnosno ulaže sredstava, najviše ulaže sredstava putem doznaka, drugo putem rasprodaje, dakle privatizacije koja je katastrofalno urađena, a njeni najvažniji akteri kao što su gospodin Đelić, kao što je gospodin Vlaković, kao što je gospodin Cvetković, oni su dan danas prerjanice nove vlasti, jer oni zasedaju na Kopaoniku, na Velikom biznis forumu i tako dalje, i najzad imamo zaduženost o kojoj sam govorio. Znači, ovo je jedan vrlo loš makroekonomski koncept, zato samo u svojoj neće reći alternativu, mora se poboljšati finansijski sektor, dakle povećati količina novčane mase u upotrebi, smanjiti referentne kamatne stope Narodne banke, osnovati razvojna banka kao substitut, samo 15% bankarskog sektora i ulagati u domaći bankarski sektor da bi on na srednje staze ojačao. Smanjiti uvoz, jer imamo alternative, i držati kurs dinara za početak realni, jer vi vrlo dobro znate u makroekonomiji precenjeni kurs dinara kao što je kod nas, znači automatski veći uvoz i manji izvoz, da ne govorimo o čitavim uvozničkim obima o kojemu je govorio gospodin Kovačević. Dakle, kada se sve sabere, alternative ima,
a da ne govorimo šta bi značilo za našu propašenu privredu rasprodaja kapitalnih zemljišta, obzirom na našu klimu, morfometrijsku strukturu, reljefa, hidrografske faktore i specijalni trgovinski ugovor koji imamo sa Rusijom, koji se uopšte ne realizuje, a zemlja se prodaje Arapima i tako dalje. I sa druge strane bi bilo veoma, veoma važno, dakle, da se razvije energetski sektor i ostale grane privrede, da se ne traži za razliku u industrije velika finansijska ulaganja za početak. Samo da kažem još to, da SSP, koji je donet iz ideoloških razloga, jer mi smo jedina zemlja koja nema siguran benefit, a to je ulazak u Evropsku uniju. Ovde, gospodin Siniša, ja smatramo da on datim okolnostima i Srpski otadžbinski front nije prioritet Srbije. Ali čak i ako bi se pošlo od toga, samo ako imate benefit, siguran ulazak u Evropsku uniju, onda bi to čitav taj paket moglo da se govori o nekom gubitku, gubitku, a on je sigurno u startu za Srbiju gubitku, ako ništa drugo, zbog dva unikatna uslova koje imamo, a to je gubitak specijalnog trgovinskog uslova sa Rusijom, koji je unikatan samo za Srbiju, i teritorijalni integritet Srbije po pitanju Kosova i Metohije. Dakle, ovde se alternative vide. Po neokenzijanskoj doktrini mi imamo inače 30% nezaposlenog stanovništva, to je katastrofalno veliki odbog gap. Vlast daje netočne podatke jer traži da se legalizuju novi koji rade na crno i onda taj šaku ljudi kažu eto, to je smanjena zaposlenost, ona je valjda po službenim statistikama nešto manje od 20%, ona je realno najveća u Evropi, u Španiji oko 30%. Dakle, da se uposle ti ljudi. I sa time zaista ću sada završiti ovo svoje izlaganje, jer je doktrina neoliberalizma maksimizacija profita pojedincu, čoveku, fabrici, a interes svake odgovorne vlade jeste uposlenost. Mi odgovaramo i za ti 30% nezaposlenih, oni nisu ljudi parije, znate. Znači, mi moramo da idemo na što puniju zaposlenost i na što veći razvoj, a ne samo da se ide na mali broj firmi i maksimiziranje dobitaka koji su najčešće u rukama stranaca ili domaćih tajkuna. Siniša, hteo bi da završimo ovo naše druženje, nadam se ne zadnje, sa asocijacijom ili metaforom Ne lomite mi bagrenje, da se malo zadržimo na toj pesmi Đorđa Balaševića, a sa glavnom činjeničnim pitanjem Časni sude. Svodi se na neki način, kako god da okreneš, mi pravosuđe imamo u takvom jednom rušilu da generalno se sve svodi kadija te sudi, tuži, rukovodi šta i kako je. Da li ima tu šanse da se uspostave časni sud i da se vratimo jednom zakonodavstvu koje će biti stvarno po meri šta je, jeste, šta nije? A teme svakog demokratskog društva su nezavisni sudovi, je li tako, i nekorumpirani sudovi. Dakle, ovde se pokušalo sa jednom vrstom reformisanja u vreme demokratske stranke gospođe Malović i gospodina Tadića, međutim, nažalost, nije se uspelo. Ima, dakle, neko, mi nismo mentalno retardiran narod kome treba tutor sa strane da uredimo vlastite sisteme vrednosti. Dakle, nama je dragocena pomoć i druga iskustva dobrodošla, ali svakako ne u smislu nečega što bi bio određena vrsta tutorskog modela. Ali moram da kažem, recimo, da postoji jako mnogo dobro funkcionišućih pravnih sistema na svetu. Jedan od njih je anglosaksonski. Dakle, iz tog modela treba preuzeti ono što je imanentno nama, ono što se može primeniti. Znate. Ja lično mislim da je, pored trgovine pravdom, koja je, dakle, primetit ćete i sami i verovatno se složite sa mnom, nešto prema čemu ne treba težiti. One drugi korpus anglosaksonskog prava je dragocen. Apsolutno dragocen. Tako. Drugo, nemojte prenebreći činjenicu da se u Srbiji, dakle, pravo izučava 200 godina. I da taj istorijski fenomen nije zanemarljiv. Znate, mi smo apsolvirali pravo u vreme Kraljevine Srbije, kasnije Kraljevine Jugoslavije, na pravi način. Na onakav način kakav on i treba da bude i kako i treba da se doživljava. Dakle, da se polazi od prezumpcije nevinosti, da se na sudu dokazuje ne nevinost, nego krivica optuženog, da postoji određeni sistem vrednosti koji je temeljen i na, nećete verovati, a to je jako dragoceno, jako bitno, i na nečemu što su kategorije običajnog prava transponovane u jednu jasno vođenu pravnu misl, jedan sistem vrednosti koji, je tako, treba da bude autonoman, da bude inokosan i zaštićen od svake vrste samovolje. Ja ću da vas podsjetim, a verujem da će to biti muzika za vaše uši i to možete slobodno da pričate
Amerikancima, dakle kad vam budu mahali svojim pravnim i pravosudnim sistemom, znate da je kralj Petar izgubio sudski spor sa svojim komšijom seljakom u Topoli oko jedne brazde vinograda. Razumete? I postoje anali, postoje dokumentacija o tome. E, dakle, postoji li ovog trenutka u Srbiji sudija koji bi kralju Petru oduzeo pravo na jednu brazdu vinograda i dosudio nekom običnom seljaku isto pole? To je pitanje s kojim treba završiti ovaj razgovor. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Ja moram samo da dodam da su američki zatvori puni pokvarenih političara i biznismena zahvaljujući jednom zakonu koji funkcioniše, a voleo bi da vidim naš ovaj... Naš političar Blagojević je upravo zahvaljujući tom zakonu sad tamo, je li tako? Pa, meni je samo ovaj, jako mi puno bodu oči neki ljude za koje znam da imaju apsolutno pravo da se nađu iza rešetaka, da su zaslužili i da im treba to omogućiti, ali očigledno im sud to ne dozvoljava. Ništa, puno vam hvala i nadamo se da ćemo se ponovo družiti i pomoći Srpski otadžbinski front. Nadamo se da ćete dopisati i 19. i 20. član i da će to biti neko svetlo u tom tunelu kojem svi mi težimo. Hvala vam na ovom dragocenom vremenu i bit će nam zadovoljstvo da se s vama viđemo.